onesto saladi, bi rekao, da ovo ti si isplativ. Žiko, si tu? Jesam. E, počeo sam da točim iz onog balona drugog, onu prošlogodišnju moju. Ne znam ja čega beše, šta je bilo čačanka, šta je sve imalo. Da viš kako se ukrtela, kako je lepo. Sad Mila udari jedno, ono, u dobro, kaže. Ma dobro, dobro. De, možda bude loš. Pa kod mene ne, možda bude loša, kod mene mora da bude dobro, ja loše ne pijem. Dule, aj pucaj, Dule, pravim snimak. Ajmo, Dule Kragujevac, sa druge strane, znači pozdrav za Žabca u Lužnicama. E, radim trenutno sa Delta Force Superstarom, znači nekih 21-22 vata i Sirio Turbo, znači New Tornado antenom, to je to u principu. Luka, lokacija Kolonija, znači Smallville, novo naselje. Mora da utoči jednu pošicu da ponesem kod uleta kad budemo krenuli. Da proba on ovo, odavde iz Crta Šumadije. E, raketa, Dule te ušio, bato. Znaš kako Dule grmi, idi bre. Aj, pusti taj snimak ili pošalji ako nije previše veliki fajl. Evo sad ću.